Školska zvona zvone i dalje u isto vreme, a u školama od danas, posle izvesnog vremena, ponovo svi učenici. Pod maskama, ali svi zajedno. Poslednjih nedelja srednjoškolci i učenici od 5. do 8. razreda osnovnih škola nastavu su pratili po deljenskim grupama, jedna online, druga u školi. Bolje mi je kad smo ovako svi u školi, jer na online nastavi ništa ne naučim. Ovo doživljavam kao stvaran ovo model nastave. Više razumem zadatke i uživo nastavu pratim, a na online nastavi nije dobar kvalitet interneta i nekad ton zvuka ili nešto se ne čuje i onda posle obnavljam lekciju. Da je neposredna nastava mnogo bolja sa osnovcima Filipom i Milom, slaže se i Anđela, maturantkinja ekonomske škole. Nijedna aplikacija ne može da zameni živu reč profesora i tu neposrednu komunikaciju, da postavimo neka pitanja ili nedoumice da rešimo. Ovde za računarima je mnogo lakše jer neki smerovi zahtevaju da se nastava praktično odvija ovde jer ne posjeduju te programe kod kuće za simulaciju te virtualne banke ili preduzeća. Od danas je sa vršnjacima ponovo i u školskom birovu na času finansijsko-računovodstvene obuke. Znači im, kažu, jer uveliko vežbaju i maturske zadatke. Nedoumice pri, na primjer, popunjavanju dokumentacije koja će im biti svakodnevica u poslu, sada mogu rešiti u direktnom kontaktu sa profesorom. Drugi slušaju, motivišu se, taj timski rad je takođe bitan. Moje lično mišljenje je da je mnogo bolji klasičan metod rada, bar konkretno veće benefite daje iz ovog predmeta kroz tu klasičnu nastavu. Cijela odeljenja u učionicama su prvi put zajedno od početka ove kalendarske godine. Dobro je iz više razloga, zato što učenici svoje vreme mogu da iskoriste baš na pravi način, informišući se, učeći ovdje u školi svi zajedno, družeći se. Mnogo, mnogo bolje za decu i za profesore i za nastavnike učitelje kada je nastava neposredna, kada se nastava odvija u školi, kada je to živa reč nastavnika, kada deca mogu da pitaju profesora ili nastavnika u svaku trenutku ako nešto nije jasno, da bude nekog dijaloga, ti dijalozi su najkonstruktivniji kada je u pitanju nastava. Nadaju se da će ovakav model nastave biti do kraja školske godine i dalje se u obrazovnim ustanovama poštuju sve propisane preventivne mere.